da možda i pomisli, eto kako je njima život lep i sad pričaju sa pozicije lepe, moj Silović je lepo, ja neću se žalim, lepo mi, svi imamo svoje jade, ali teo ovo pričam zbog toga što bih teo ovako javno sve da nas pozovem i prozovem, ali ja nemam tu snagu bez medija, opet Branko, bez medija, mnogo je, složili smo se i u Crnoj Gori, u okruženju, teškog života. I mnogo je nesrećnih sudbina, mnogo je tuge, mnogo je suza i kod dece i kod raznoraznih porodica. Ajde da još jedna stvar koju sam propustio da kažem, evo zato sad hoću da kažem, vezano za derbi, a razmišljao sam o tome, ali ne mogu sam da dođem do izražaja. Ajde da sljedeći derbi budućnosti i Mogrena, evo, koji bude napravljeć, odlučivo on ili ne odlučivo o nečemu, ili možda to bude i u nekom drugom takmičenju ako prođemo jedni drugi u kupu, ali polako, ajde da iskoristimo za jednu humanitarnu akciju, ajde da nekome pomognemo. Jako puno novca prođe i kroz ovaj prebogati Mogren i kroz ovu, kako beš, ovu jadnu, tužnu budućnost, tako je predstavljamo, ali ajde sad da se ne šalim, nego da budem ozbiljan. Znači, jako puno novca prođe, mogu igrači, mogu i klubovi, mogu i mi treneri i funkcioneri da izdvojimo, da vi iščeprkate ili bilo ko, da predloge, da nekome stvarno ulepšamo, da on zna kad sljedeći put gleda utakmicu da je prethodna neka fudbalska utakmica, makar nemao veze sa fudbalom, donela nešto lepo, da nekome probamo da malo ulepšamo život, da i to onako malo bitnije, jer mislim da to nije nešto puno što bi mi svi mogli ovako da se uključimo, pa i da sa te strane dobije neki novi derbi, jednu humanu dimenziju i humanitarnu, pa i da na taj način opet još više pozovemo i publike sve. Eto, to je onako moj utisak i nešto što me i tišti, nešto što me tera da ovako javno kažem, jer ima toliko bitnih stvari od ove naše trenutno, kako uvek kažu, najbitnija sporedna stvar na svetu, ne, mnogo je bitnih stvari. Mi svi imamo svoje života i svedoci smo da se oko nas živi i lepo, a Boga mi i teško. Pa hajde da pomognemo kad smo neko ko je trenutno javna ličnost, eto sticamo okolnosti što smo u fudbalu.